još jednu epizodu Dad's Games. Nastavljamo od prošli puta. Sagradit ćemo, znači prošli put smo sagradili ova stakla i sve to. Creeper! To nisam mislio da će se dogoditi. Pa normalno kad je bio Blade. Znači idemo ovo popraviti. Evo ga. Stepenice, evo ih. Alo! Šta radiš? Evo ga. Gdje mi je ograda? Imao samo jednu ogradu. Evo ga. Ili ima tu još nešto? Nema. Nema. Znači, fali me 2 ograde. I pol kuće, naravno. 4 komada. Valjda će ovako biti dobra. Nemamo vrata, pa šta je ovaj napravio? Idemo ovdje. Otvaraj vrata. Otvaraj. Šta se ovo tu napravi? Šta je ovo? Sad ćemo nešto napraviti. Ovo nije niš. Ili nećemo ipak. Ajde, idem napraviti mač. Ajde dođi, idemo. Van, ajde. Ali ja nemam mača. Nema veze. Evo ti sekira. Drži. Evo. Ajde, sjeci drvo ovdje. Ja ću ove zombije da ubijem. Neka ga. Je bijelo drvo. Svejedno koje, sam seci. A ja imam gleda koliko ja imam života. Gdje si ti? Evo. Nema veze, sam seci. Jesi? Još jedno. Opa. Imam 10 komada. Jesam. Jesam. Hajde. Ajde u kuću. Pa jesam. Ovdje gore na katu. Ok. Gdje su kokoši još? Evo ih. Evo te, tako je. Ja sam ti bacila ovdje. Dobro. Jel sam da se vratim ja na kuće. Ajde. Zombi ispred. Ok, pero sam dobio. Mislim da imam dosta pera, ali to samo služi za strijele, kog sam ja vidio. Di je drvo? Tu. Ok. Stavit ćemo bijelo. Tako. A fora izgleda. Vidimo šta nam još treba. Da ovo. Da napravimo šaht. Idemo šaht napraviti. Ovdje. Da ulazi. Evo ga, šaht. Ok, mislim da je nešto dole. Nema nikog. Nema ni baklji. Ali imam željeze. Što ću napraviti sa željezom? Ne znam. Drži. Ne! U šaht mi ode, pa jel to moguće?
U šah direkt. Sad ga zatvori. Ajde, evo ti. Drži. Kak sam lijepi. Da vidimo sada šta će mi još. Evo ga, 2 komada. Još jedan iron mjesto. Drži. A moć? Opa, pa odmah na mene. Ja nisam. Jel još ko ovdje, a? Ajde, dođi. Dobro, dobili smo strijelu. Ok. Ajde. A, kućeš. Tako je, umri. O, ja mislim da je ovo zombi. Ajde. Dobro jutro. Što nam treba? Ja idem tamo na otok, onaj. Ajde. Jesam ja to čuo? Endermana? Ili po mom Slendermana? Gdje je? Pauk. Evo ga! Juriš! Pauk je iza mene. Gdje si? Gdje si, šta se krivaš? Gdje si? Nemoj da te ja moram ubiti. Tako je. Jo, gledaj koliko života ima. Tako je, umro si. Sad ćemo postaviti baklje. Daj meni. Tako. Dobro. I ja mislim da bi gore stavili ovako jedno da se vidi. Gle. Dobro, mislim da bi... Fali nam još jedan barut da napravimo TNT, samo da ga vidim da... Di je? Evo ga. Da, još jedan barut nam fali. Gdje da nađem creepera sad? Auč. Opa, pauk. Miči se ovca. Još jedan pauk. Još jedna ovca. Ima ih dosta. Ne. Ja ću zadržati ovcu. Dobro. Da uzmeš od nje. Evo ga. Daj, To si. uzmi. Nema ga. Gle. Dać. Jel imaš lopatu? Ne. Aj napravi. Ali ja nemam drveta. Odi po drva malo. Ok. I lopatu. Ali ti imaš sekiru. Ma svejedno, odi po jedno drvo, imat ćeš dosta. Ili 2 komada. Evo sive ovce. Nisam znao da je ovdje snijeg. Mislio sam da je to sve plaža tu. Nemam pojma. Sad ćemo to šišati. Dolazvamo. Dolazvamo. Sad ćemo tako. Do. Opa. Pauk. Ajde. Dobra. Je li ono tamo? A, nije. Mislio sam da je ovca, ali je oblak.
To je... Prozor fali. Pa evo, prozor. To je to. Ja imam, gledaj koliko. Sada idemo da pravimo lopatu.